Mi smo imali tada neke stotine i stotine hiljade ovih subscribera i milione pregleda. A šta je bilo najgledanije tada? Pa tad su bili najjači, elitni odredi su bili pakao popularni. Cvije je bio, Dado Polumenta, Željka Vasića smo tada digli na potpuno neki drugi nivo. Šta mi radimo, da li mi radimo nešto ilegalno, da li mi nešto, neke pare peremo, nešto radimo, neki računi, neke malverzacije, to je svašta sad tu bilo nekih nagađanja, jer ljudi nisu mogli da shvate kao kako to, kao od YouTube-a ti dobiješ neke pare. Kako su to gluposti. Koliko ste tad naplaćivali spotove? Spotovi su bile glavni biznis model. U, da, tad su bili ludački izvor prihoda. Pa recimo prvi spot koji smo snimili je bio, mislim, između 600 i 700 evra i profit je bio nekih 30 i nešto evra od tog spota, tako da smo se tu baš obogatili. Uvek smo gledali da spotovi izgledaju bolje, da mi manje zaradimo, da bi taj progres bio brži i bolji.